16 poena, 10 skokova. Jedino nas iznenadio danas što je promašio Slobodan Radovanović, što za njega je karakteristično, ali sve ostalo kako treba. Evo ga Aleksa koji otvara utakmicu. I Bogdanović 23 poena. Slušaj sad statistiku. Šut iz igre 8 od 12. Vrlo pametno. 5 od 8 za 2 poena. 3 od 4 za 3 poena, 4 od 5 za penala. To računamo ovu poslednju trojku koja je stvarno na isteku napada i na isteku utakmice. Da, ovo je promašeno. I da kažemo, znači onih jedan od 13, koliko je bilo? Jedan od 13 bilo za 3 poena. Nek se ispucao. Neka se ispucao. Ja sam govorio tad Vučića kad je najpotrebnije. Ljudi komentarisali kad će to da bude potrebno. Pa svaka sledeća potrebna. I svaka sledeća možda bude pogođena. Da, odlična reakcija sa klupe, ono što se traži od igrača, reaguju da su u meču, da bodre jedni druge. Video si kolika energija sa klupe bila, svih igrača koji su ušli. Ta petorka nije napravila razliku, napravila ona sledeća petorka, taj jedan dobar osjećaj. Da ne govorim da su svi dali neki svoj doprinos i zaista veliki uspeh na 9 poena. Potpuno je nevažno koliko se završila utakmica, koliko smo pametno odigrali celu utakmicu. Prema tome Srbija u finalu, to je ono najvažnije. U nedelju je finale, a za drugo polufinale je odlazak u borbu za te najsjajnije medalje. Borit će se Amerika i Kanada. Taj meč je 14.40, gledat ćete ga direktnom prenosu na našem programu. A onda, naravno, u nedelju gledamo rasplet, gledamo finale, gledamo Srbiju. Uživamo šta god da se desi. A jednostavno rečeno je, ako hoćeš da budeš najbolji, moraš pobediš sve. Moraš pobediš i najbolje. Pa neka dođu najbolji ljudi s nama da se takvimo, da vidimo ko je bolji. Pa na kraju, ko je bolji, neka pobedi, neka osvoji zlato, nema problema. Zapamtite, već prošli put ide se na olimpijske igre, obezbeđen prolaz dalje, obezbeđen plasman, sada u finale. Obezbeđena medalja. Lepo ovo delo. Apsolutno. Hvala ti na ovom druženju, vidimo se, čujemo se u nedelju, naše kolege u studiju. Prijatno, ostanite uz nas.